Dobro večer. Ajde, molim da priđete malo da vam vidim oči, a i da ne moram da koristim ovaj. To se naravno i na policiju odnosi. Da. Dođite slobodno. Dakle, ovo su naši gradovi, ovo su naši trotoari, ovo je naše nebo, ovo je naš bunt, ovo je naše nezadovoljstvo. Nema potrebe za bilo kojom vrstom nelagode ili, ne daj Bože, straha. Ono, dragi moji prijatelji, što mi tražimo je toliko logično i pripada svakom mislećem čoveku u nekim srećnim i geografskim širinama već 100 godina. Šta tražimo? Ono što se definiše u jednoj reči trosložnoj, slobodu. Ništa više od toga. Bravo. Ništa više od slobode. A da li smo slobodni? Pa nismo slobodni. Nismo slobodni jer se u malim gradovima plašimo malih spahija, u velikim gradovima velikih spahija, a u najvećem gradu lokalnog, odnosno sveopšteg spahije, koji je vlasnik svega i svačega u ovoj zemlji. Čoveka koji je uzurpirao... Nisam čuo, prostite. Kažem, ne traješ spahije, nego ovde niko nema vudu u kotolku. Pa, zar ne vidite koliko ljudi ima ovde? To su sve ljudi koji su svoj strah ostavili kod kuće. I kad vam kažu, dragi prijatelji, nisam bio tamo, navijam za vas, imam decu. Pa šta vi imate kod kuće, kučiće? Jel imate kod kuće kengure? Naravno da su deca razlog zbog koga smo ovde, a ne razlog zbog koga ne treba da dođemo. Ova zemlja u kojoj nekoliko ljudi odlučuje o kompletnim sudbinama nekoliko miliona ljudi. Ova zemlja koja umire, dragi prijatelji, ovo je narod koji nestaje, ovo su građani koji nestaju. Prođite ovim vašim lepim krajem pa ćete videti da je svaka druga kuća u selu napuštena, svaka treća urušena. U školama u kojima je bilo 200 đaka, danas ima 2 ili 3 prvačića. Iz crkava, iz crkvenog praga raste zova. Nacija sve starija, groblja, groblja sve mlađa. Ponovo se krv lije po trotoarima naših gradova, naročito po beogradskim. Uzurpirali su sve što su mogli uzurpirati. Uzeli su nam pravo na život, pravo na misao, pravo na sreću i, ponovit ću, pravo na slobodu. A uzmite Srbinu sve, samo mu slobodu ne dirajte. Tako je. Tako je. Koji mogu da budu neslobodni. Mi nismo ljudi. Za nas je lažna dilema hleb ili sloboda. Za nas je lažna dilema pun frižider ili sloboda. Nema dileme kad je sloboda u pitanju. Sloboda je neprocenjiva. Sloboda ili sloboda. Sloboda ili smrt. Kraj priče. Kraj priče. Da ste slobodni u državi u kojoj 5 nacionalnih frekvencija služi jednom čoveku, jednom vođi, nepogrešivom vođi, koji se razume i u aflatoksine i u sastav fudbalske reprezentacije i koji se razume u crtanje koridora i izgradnju pruga i mostova i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Do trenutka dok ova zemlja toliko ne opusti da će u njoj ostati samo starci, dok se ova zemlja ne bude osjećala na čamovinu i ilovaču, jer sve što je lepo, sve što je mlado, sve što je kreativno, sve što može da rađa, otići će napolje. Zato sam danas među vama i pred vama. Meni od politike ne treba ništa, ali bukvalno ništa. Meni politika treba kao dobra upala šuljeva. Ali ne mogu da gledam da moji studenti, od 180 studenata koje sam iškolovao, 140 su u inostranstvu. Ne mogu da gledam ljude koji sa svojim unucima i svojom decom komuniciraju putem Skype-a. Ne mogu da gledam
tu vrstu marifetluka u kome su svaki izbori pokradeni. Šta mi to tražimo? Samo nekoliko elementarnih, nekoliko osnovnih stvari, da se u jednoj demokratskoj proceduri slobodno opredelimo ko će nas voditi. Tako je. Ništa više od toga. Da se izborni spiskovi očiste od mrtvih duša, da se omogući ovoj deci koja su otišla u zadnjih 5-6 godina da glasaju, da ne budu... Kaži mi, babi, odi kod čike, dođi kod dede vam. Odi kod mene, daj mi se zastavit, odi kod mene, dođi kod mene. Šta se tu još traži, dragi prijatelji, da ne mislite da je u pitanju nešto što je nezamislivo, neizvodivo. Tražimo biračke spiskove sređene, tražimo da ne budu... Odi kod dede, dođi. Evo zašto sam večeras pred vama. Evo zašto su večeras u Kostolcu. Tražimo da ne budu svi bilbordi od Subotice do Niša njegovi. Tražimo da u izbornoj kampanji ne ide s tatom i mamom po svim nacionalnim frekvencijama, po svim nacionalnim televizijama. Tražimo da se glas ne kupuje za jednu crvenu. Tražimo da nema bugarskih vozova. Tražimo da nema glavonja tetoviranih koji će sa paralelnim biračkim spiskovima kontrolisati ko je glasao. Tražimo da nema peglanih listića, ono što druge zemlje odavno imaju. Samo to tražimo i ništa više. Ako na takvim izborima pobedi, ma nek vlada još 505 godina, samo što ne može da pobedi, to je suština. Tako je. Ne može na pobedi. Na jedan jedini duel televizijski nije izašao. Hoćeš? Ajde, da ti poljubim. To da je mogu. Super. To dete je šlagbord zbog čega sam večeras ovde. To dete je razlog zbog čega treba sledeća sreda da vas bude više. Zato što tražite nešto što vam pripada. Niste ovde iz obesti. I moramo samo pristati na još jednu stvar. Dakle, proizvesti je kao jasno vođenu političku misao. Ovo se, dragi prijatelji, mora oročiti. Tako je. Tako, tako je. Je. Tako. I staći jasni zahtevi. Šta su ti zahtevi, to nek sednu pa nek smisle. Ja znam šta bih ja tražio. Tražio bih njegovu ostavku, tražio bih regularne izbore, tražio bih ostavku kompletnog rukovodstva RTS-a. A dokle ćemo šetati, vidim neki dan negde na nekoj društvenoj mreži, ako treba još 100 subota, nema 100 subota! Oročeno do 9. maja i kraj priče. Onda će blago nama i Kostolac u Beograd, i Niš u Beograd, i Sombor u Beograd. Pa ćemo skinuti onu ogradu oko Trga Republike i skupiti se da se dogovorimo šta da radimo. Dakle, velika, velika, velika zahvalnost i duboki naklon vama što ste večeras ovde, jer vi ste ovde skup individua sa svojim imenima i prezimenima. Sutra će u vašim firmama znati svi ko je bio. Tačno. Ovde. U Beogradu to ne mora da bude tako i nije tako. Zato su mali gradovi u stvari taj, to požarište iz koga će puknuti sloboda. Veliko vam hvala što ste tu zaista. Nemojte posustajati, dovedite sledeće srede još neke prijatelje. Strah nije zarazan, osjećaj slobode jeste. Tako je. Tako je. A da biste bili slobodni, mora se podneti i neka žrtva. Nema sreće bez slobode. Mi znamo sudbu i sve što nas čeka, kaže veliki Aleksa Šantić. No strah nam neće zalediti grudi. Volovi jaram trpe, a ne ljudi. Bog je slobodu dao za čoveka.
I da biste bili srećni, potrebno je samo nekoliko stvari da vam se dogodi u životu. Da budete slobodni, borimo se za tu slobodu. Da vam Bog da, da život ili što duži period života provedete sa osobom koju volite. Da radite posao koji volite i da živite u socijalnom okruženju koje vam prija. Rajski grad, dovoljno blizu Beograda, da možete da odete u Beograd kad god poželite, ako vas zanima neka pozorišna predstava, da kupite bilo šta, a dovoljno mali da se u njemu situirate u jednom kvalitetnom, dobrom životu, da se ovde, u ovom domu kulture, dešavaju stvari koje će vas privlačiti. Nisu sve stanija i zadruge. Što vam naši sugrađani nisu upalili ovu rasvetu večera? Pa nisu se ovde večeras kao na njegovim mitinzima skupili Leskovčani. Pa nisu. Zar vi kao sugrađani ove direktorice ili direktora ovde ne radi. Niste zaslužili da se... Svetlo ne radi. Pa što ga nisu popravili? Što ga nisu? Nema struje. Nema struje. Nema struje u Kostolcu. Nema struje. Nema struje. Kad mi neko kaže da u Kostolcu nema struje, to je kao kad mi kaže... Sačekajte, govorim bez mikrofona, sad dajte mi malo sad da ja malo govorim. Da. Dakle, kad mi neko kaže da u Kostolcu nema struje, kao da mi kaže da u Sahari nema peska. Uvešćemo jedno 100 tona peska u Saharu i otprilike jedno 3 kubika vode u Moravu. Ne dajte se, držite se, istrajte u svemu ovome, samo za sam kraj, ako se ovi protesti ugase. Ako prestanu, možete li da zamislite koliki će biti stepen njihove represije? Nema prestanka do slobode, nema prestanka do pobede. Živeo Kostolac, živela Srbija!